Slušajte sad ovo, dragi gledoci. Mi ispratimo čoveka odavde, bio slobodan, doduše imao devojku, ali umeđu vremenu, on se oženio, dobio dvoje dece, dve godine ga samo nismo videli i evo ga sad tu da ga pitamo kako je sve to postigao za kratko vreme i šta radi, čime se bavi, znamo i da ima i novu pesmu, ali o svemu tome u narednim minutima sa Jasminom Hasićem. Dobro nam došao. Dobro došao, Jasmin. Bolje vas našao. Ko je postigao, ti ili žena, za dve godine dva deteta? Pa, ona je heroj. Mislim, ko će drugi? Da, ona je heroj, je stvarno. Ali ima i mene tu, naravno. Pa dobro, svaka čast. Sad, kolika su deca, da odmah pitamo? Pa, jedno je 18 mjeseci, a jedno je znači, mali ste. 22 dana. O, pa to je... O, pa taze, tata. Pa ni, taze, znači ovo da. Drugo je tek sveže, znači nisi se ni naspavao. Ne. On je u treningu, zato njemu to nije problem. Ti radiš da. Noću, nastupaš, ti vjerojatno i ustaš kad treba dete da se donese majci. Upravo tako, upravo tako. Ko je ažurniji, ko se bolje snalazi oko bebe? Pa moram da priznam da je ona ažurnija i da se bolje snalazi, ovaj, a ja sam tu da pripomognem. Pa viš ti to kako to diplomatski, znaš, odaje poštovanje i onda može da dođe kaže žena. To je tako odao, baš. Ne odao, ja sam odmah rekla da je žena heroja, on kako hoće za tako kratko vreme dvoje male dve dece. Dve bebe u kući, da. Što se tiče nove pesme, umeđu vremenu si rešio nešto i da predstaviš publici. Jesam na kritike mnogih, daj nešto snimi, kad će to nešto... Jesi li ti još u Grandu uopšte? Da, ta pitanja ispočela... Čekaj, ti si dobro radio to, ono što je činjenica. Da. I ti nisi smatrao da imaš potrebu sad nešto tu da to ažuriraš? Pa nisam, ja sam stvarno imao mnogo posla. Ali već kad se počelo pojavljivati ta pitanja, zašto ne bi, eto, snimio sam jednu pjesmu po svom ukusu. Ne, ja sam fascinirana, ja moram ti odam priznanje, kaže, kad već ljudi pitaju, ja tako, eto. Pa dobro, da. Jel kod tebe inače sve tako ležerno u životu? Pa jest, moram ti kažem. Šta je u horoskopu, ja moram to da... Vodolije. Pa kako je to moguće, nije sve vodolije takve? Ne znam, možda je podznak, možda su drugi aspekti. Da, neki aspekti, nešto se, pa Škorpija verovatno pojela ovu vodoliju, ova samo trepće i završava i to je to, ja mislim da je to u pitanju. Ali kad smo se sad sreli, rekao si da si ti najveća, najkrupnija zvezda Granda. Da, to sigurno, ja mislim da jesam. Ja sam rekla, Predrag Bošnjak je najviši, to znam, 100%, nismo uveli ovde vagu i ostalo da merimo, bojim se da niko ne bi dolazio. Dobro, mi to moramo gledalcima da ispričamo, jer ljudi obično nemaju predstavu koliko je neko visok. Meni su, na primjer, jednom, kad sam se slikala sa Erom Ojdanić, još se popela na neke štikle, on me ovako gleda, čovjek kaže, kolika je ova? Tako da malo razbijanje mitova prosto... Dobro, ja sam 190 visok. Znači, skoro 2 metra čovjek. Jesi se popunio malo, sad tokom ove dve trudnoće, mislim, bile su blizu. Kako su ti pale, da. Pa variram, znate kako, sad više treninge moram da uključim, ali tu sam ja. Jesi se bavio nekim sportom ranije? Da, trenirao sam karate. I kad si batalio to, kad si se okrenuo muzici ili... Pa da, tako. Kad je shvatio da niko ne sme s njim da se bije. Da. Kao sve neće, znaš, da priča. Kada dobro pjeva, ali nemojte s njim, znaš. Ne se kačite s njim, da, da, da. Jer ti nedostaje sport? Pa ne nedostaje, sad sam intenzivno na trenizima. Isto karate? Fitness trenizi. I malo MMA borbe ovako. Usput da pozdravim ekipu, naljuće se. Neće tamo posto pozdravim. Slobodno ih i po meni, mi uvek ovde insistiramo. Tamo, pa tako da održavajmo kondicije. Pa dobro, treba ti kondicija definitivno, kad imaš nastupe po celu noć, pa dok se vratiš, pa dok se naspavaš, pa to je procedura za nekoga ko ne zna, to je onako jedan pevački život sa 9 kora hleba. Najlakše je kad uzmeš mikrofon, ono, kad pjevaš to, ja volim da radim, ali ono između je stvarno naporno. Si nastupao umeđu vremenu, jesi radio? Da. Kako je bilo stanje na terenu? Od kako se nismo vidjeli te dve godine? Pa, dobro stanje, kod mene se ništa nije promijenilo, osim stvarno sam imao dosta posla, samo eto, ja se izvinjavam, nisam vas obilazio redovno ovdje, ali sad obećam. To molim te da uvedeš tamo trening, pa onda imaš tezge, pa Grand Magazine. Grand Magazine. To jednom, bar u 2 mjeseca red bi bio, ja mislim da. Slažem se. Pazi na putu da te ne uhvate presretači. E, to sam pazio, a čuo sam da neko drugi nije pazio. Jeste, jedan gost nam je zaustavljen, da. Da, eto. Zbog prebrze vožnje. Da. Ja sam baš pazio, po PS-u je bilo. Zašto ljubav ubija? Zašto ljubav? Ne ubija, nego je umrla ljubav. Umrla. Zašto je umrla ljubav? Zašto je umrtva? Pa dobro, to je pjesma nastala prema jednoj istinitoj priči. To je to nismo znali. Da, to je davno nastala. Nastala pjesma u Dahu, baš u Dahu. Ja sam tamo i napisao da je nastala u Dahu. I dok nisam dobio zeleno svjetlo, nisam htio da je snimim. A
po meni najdraža moja pjesma. Pa moramo da čujemo odmah. Odmah iz ovih stopa. Ovaj mrak je samo moj, ova tama prokleta, ja večeras gubim te, to tako jako osjećam. Jeziv strah me uhvati, kad shvatim da je gotovo, da više neće biti nas, da više nema ponovo. Se pomirim, da dalje moram ići sam, tražim neki smisao da ostao bi normalan, jer ne mogu da vjerujem da ću te izgubiti, pa ti si sve što imam ja, kako ću preživjeti. Noće shvatiti da se više nema čemu nadati, da ti se nikad nećeš vratiti. Sada možda niste znali da jedan pevač može da ima i turističku ulogu u svojoj karijeri, u svojoj državi, u regionu. Možda neki od vas i ne znaju gde se nalazi ovo jezero. Možda ne bi znao ni Jasmin da slučajno nije Pecaroš. Gde je ovo jezero? Ajde da čujemo. Nije Photoshop, zapravo ovako tirkizno. Ovo je ovaj... To je zaista boja jezera takva. Ne, nam i ne sumnjam uopšte pazi. Nisu ga docrtavali. To je Ramsko jezero. To je negdje između Jablanci i Livna se nalazi. Prekrasno je jezero. Jesi često tamo? Pa jesam i na Buškom i na Ramskom. Često obilazim kad je sezona
ribolova, često sam tamo. I koje ribe fata, što bi rekao Hjer Žika, je li morske ili rečne? Pa jezerske, da, riječne, eto. Šalim se, šta peta, šta ima tamo od ribe? Pa ima soma, ima smuđa, ima svega. Jel umeš i da spremaš to ili samo ono sportski? I ti čistiš? To moram odmah da pitam. Da, čistim, spremam. Kad ću mi to da probam? Ja ne podnosim da čistim ribu za to. Ne, ja samo da jedem. Inače sam ja u kući glavni kuhar. Jel? Moram i to da se pohvalim. Pa šta spremaš sve? Ajde da čujemo, sad je vreme ručka, ja ogladnjela. Znaš što ovako, sad na playback, ishrana na playback. Dobro, dok je, znate kako, kako je žena više oko djece i ovamo, ja sam više oko kuhinje, ja bježim tamo. Svako ima svoje utočište. Šta god da napravimo, ispadne dobro. Pa šta si pravio, kaži nam, ajde, poslednje. Jesu to mesa ili su to salate, su to neka variva? Najviše meso, da, i variva. Kako spremaš meso? Šta spremaš od mesa? Pa... Podelimo s našim, evo sada, gledalcima. Svi vole da čuju šta se kuva. Pa dobro, kad već idem u detalje, neke šnicle ovako. Dobro, dobro, pa možemo u detalje. Gravčena tapče volim da pravim. Što da ne, to je super. Volim Makedonski specijalitet. Samo pite, ne znam, eto tako. Pa da naučiš, ali on je od razvučenih kora. Još mi to treba samo. Je, to ti je najlakše, ja da ti kažem. Pogotovo od kupovnih kora. Ja ne znam da razvlačim, ali... Ne od kupovnih da razvlači. Pa ne znam da razvlačim, kako. Tamo u Bosni po toj piti poznati mora da nauči. Da dođeš ovde nama da preneseš recept. To to, ljudi vole da čuju, jer misle da pevači narodni, pogotovo da se tu sad jede nešto kao sa dvora. Ne, ne, ja inače... Ja volim da razvijemo malo te mitove, da shvate ljudi da ste obični ljudi koji si ostali. Ma normalno, da smo najobičniji ljudi. Inače, kad društvo sjedi ovako moje i to, ja sam uvijek za roštiljom, za kotlićom, za to, ja to stvarno volim. Kako spremaš? Vidi se na meni da ja to volim. Pa dobro, pazi, dobro zaloga je, mislim, hedonizam i to je hedonizam. Pa dobro, nije vezi. A kaži mi, kad je kotlić, koliko mora da vas bude da bi se kotlić isplatio? Mislim, ne stavlja se za malo, nego mora velika količina. Pa ja to uvijek, kako da kažem... previše napravim, tako da to uvijek ostane. Koliko god da ili je? Ja, koliko god da nas je, znači... Pa ništa pošalju ovde, ovde ima gladnih usta. Hoću, hoću, obavezno. Ljudi se ovde zarade, zaborave kad su jeli jutro, su, znaš, i onda... Možeš mi sljedeći put ulazim u grad magazin sa kotlićem. Može, to je bilo super, znaš kako bi to bilo gledano. Još kad bi probali... Mi smo imali paprike kad smo pričali o ajvaru ovde, što smo imali ide da založimo, to bi bio i ajvar, šta da ti kažem? Do duše sutradan. Pa dobro. Ali kaži ti nama, posle ove pesme, gde je ljubav umrla, šta sledi? Nećeš sad da se zaustaviš? Sad će ljubav da živi, ako Bogu. Sad sam planu jednu svadbarsku lijepu pjesmu da snimim. Već se radi na tome. Ista ekipa se da radi. Tekst i muziku opet potpisujem ja. Aranžman će da radi Peđa Hasić, a najvjerojatniji spot opet MC Studio, Željko i ekipa. Tako da je to... Kad kažeš svadbarska, da li ti taj neki teren pomaže da stvoriš viziju šta ljudi vole da slušaju, na što se najviše vesele? Ja sam više svadbarski pjevač, nekako ja više volim svadbe da radim. Dobro, tu konekciju sa ljudima na licu. Da, koncert za mlade i mladoženje. To mi je nešto... Da, koncert za mlade i mladoženje. Intimno, privatno, nešto tako. Mada radim ja i diskoteke i klubove i tako. A ovdje se malo bolje osjećam. Eto, tako bit će neka varijanta svadbarske pjesme, ali ne klasična. Onako, bit će svega. Ne ono danas majko ženiš svoga sina, nego... Ne, nešto će biti živo. Meni je ona svadba, koliko puta ono kad kaže svadba, svadba, svadba. Ja sam jednom brojala i zabrojala se, rekao kako ide ova pesma, čoveče. Da, da, da. Ne treba ti reći sa ono za mladince i sve goste, steste. Onda opet idemo novi redosled. E pa dobro, kad će to da bude? Da sad mi preciziramo neko vreme, da se držimo za reč. Da mi ovdje upišemo i... Pa za jedno, dva mjeseca sigurno. O, pa dobro. Dobro, lepo to funkcioniš. Gde više nastupaš, u dijaspori ili ovdje po regionu? Pa i tu sam i imam i tamo. Malo više tamo nego ovdje, ali uglavnom tu je to. Jesu naše ljudi u dijaspori željniji nego ljudi u regionu naše muzike, naše pesme, sevdaha i tako? Pa neki pjesme pogode, pogotovo ove vezane za rodni kraj i tako. Ne voliš ti sebe? To je razumljivo. Naravno, djeću, ja sam samo sevdaha sadka. Sve što izađe iz mene je... Sve je merak i sevda. Merak i sevda, koliko vidimo. Da, pa sevda nije samo pjesma, sevda je... I stil života. Način razmišljanja, filozofija. Da, da, da. Čežnja. Kad si bio posljednji put na pecanju? Pecanje, nemam sad vremena, ne od posla, nego od... od ove, malo prije što smo spominjali, male dvije, moram reći da su mi curice, Lejla i Una,
njima sam malo više posvećen sada, pa tako da pecanje možemo da odložimo. E pa dobro, samo da proverim da nas nisi zbog pecanja sve zapostavio. Nije, nije pecanje, 100% nije. Ne, nisam. Rekao bi, pohvalio bi se. Hvala ti što si bio sa nama danas. Hvala vama, meni je uvijek zadovoljstvo biti sa vama tu i vidimo se uskoro, obećavam. Dva meseca, pazi, rekao si javno, sad nema nazva. Upisao. Šta si obećao, evo ga ovde čitam, tako da... Sad šalu na stranu, vidimo se, hvala ti. Hvala vama još jednom, eto i sve najbolje vam želim. Također. Hvala. Još stara breza plače za nama i tužni pjesnik piše svoj stih. Pješe to ljubav ko bi ser čista, mnogi kažu najveća od svih. Prođe od tada vječnost cijela, sad gledam nebo, boje oči u ti. Nemoj da plačeš kada me sanjaš, a ja ću biti ko lopov tih. Prikrašću se tebi pod prozor, baš kao nekad dok spava svijet. Jevaću ti pjesme, a tebi ti neće. O Bože, zašto sam proklet? Jevaću ti pjesme, a tebi ti neće. O Bože, zašto sam proklet? Tebe ljubavi ode. Žan je svoje raspleo niti, vrati se meni ljubavi moja, jer sutra nas možda više neće biti. Ja ću te voljet do posljednjeg dana, nad tvojom slikom suze ću liti. Voliš, nemoj to kriti. Prikrašću se tebi pod prozor, baš kao nekad dok spava svijet. Jevaću ti pjesme, a tebi ti neće. O Bože, zašto sam proklet? Čuti pjesme, a tebi ti neće. O Bože, zašto sam proklet?